Zbog toga smo danas i u Jumku sa željom da obiđemo postrojenja, da vidimo kako ide proizvodnja naše nove uniforme i da ugovorimo dalje količine uniformi koje su neophodne za Vojsku Srbije. Želim da naglasim da je u toku upis na Vojnu akademiju i upis u Vojnu gimnaziju, da imamo veliko interesovanje mladih sa juga Srbije i to nas posebno raduje i da je proces profesionalizacije Vojske Srbije završen sa izuzetnim uspehom upravo u zoni odgovornosti 4. brigade, zašto se zahvaljujem generalu i pohvaljujem svu vojsku ovde, ali zahvaljujem se građanima koji nam daju nesebičnu podršku i moram da vam kažem da ćemo mi i u buduće imati poseban odnos prema jugu. Vrlo brzo ćemo montirati i neki most u Vladičinom Hanu i omogućiti da lokalne samouprave dobiju određenu podršku koju daje inače Vojska Srbije tamo gde su građani ugroženi.